Služba za katastar uz podršku Svetske banke uvela je novi informacioni sistem za katastar nepokretnosti u 17 beogradskih opština i u Nišavskom okrugu, a od ponedeljka će početi i u Novom Sadu. Pored pomoći građanima da brže i jednostavnije koriste usluge, novi softver omogućava i kontrolu rada službenika i smanjuje mogućnost korupcije. Treći put dolazim u katastar, odustajem kad dođem do ulaznih vrata. Sat i po vremena minimum. Jer se prvo čeka u ovom redu da dobijete zahtev, onda popunite zahtev, idete preko da uplatite taksu, onda se vraćate u ovaj red da čekate da predate, a tek sutra dobijate list nepokretnosti. Ja sam očekivala da će biti sređeno sve u zakonskom roku, znači od mesec dana, a ne da čekam bilo kakvu informaciju skoro mesec dana. U katastru očekuju da će se znatno smanjiti gužve i da će predmete rešavati brže, jer se obrađuju elektronski. Originalna dokumenta više ne putuju od službenika do službenika. Svaki akt se skenira, prolazi kroz naš softver i ide odmah u obradu. Automatska je obrada svih podataka. Sada nam definitivno olakšava rad jer u svakom momentu možemo da pristupimo predmetu. Elektronski može da se prati svaki korak u rešavanju predmeta. Ko su službenici koji su radili na predmetu, pa čak i ko je imao uvid u dokumenta. Novo softversko rešenje za rad i rešavanje predmeta u katastru predstavlja jednu od najvažnijih antikoruptivnih mera jer se sprečava mogućnost zloupotrebe. Dakle, ne daj Bože nekakvog, kažem, zaboravljanja predmeta u fioci ili nekakve intervencije da se iz predmeta izvadi neka dokumentacija ili pak da se doda neka dokumentacija. Oni koji kupuju nekretninu u drugom gradu neće morati tamo da putuju radi sređivanja dokumentacije. Novina je ta što će moći, sada stranka ne podnosi zahtev samo službi Niš ili bilo kojoj drugoj službi. Kupuje nekretninu u jednom gradu, može da podnese zahtev konkretno u službi Niš, za tamo mi ćemo skenirati predmet, formirati, onda elektronsku formu šaljemo u tu službu gde je izvršen promet, tamo će biti predmet obrađen, stranka će dobiti rešenje. Novi informacioni sistem za katastar nepokretnosti, koji se ostvaruje u okviru projekta unapređenje zemljišne administracije u Srbiji uz podršku Svetske banke, biće uveden u svim okruzima do aprila ove godine. U okviru istog projekta Svetska banka pomogla je i angažovanje dodatnog broja zaposlenih u katastru, tako da je broj zaostalih predmeta smanjen sa 150.000 na 35.000.